Zdravo svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu ima da igramo jednu horror igru koja se zove 98XX. To je kao neki horror operativni sistem, znači kao Windows, kao to. Ja sam skinuo i sada ćemo da vidimo koliko je ovo zapravo jezivo. Znači, prvo moramo login, da se ulogujemo u ovaj sistem i kao što vidite, sada se učitava i evo nas! Ljudi, evo nas. I sada imamo ovdje neke sličice, možemo da ih pomeramo. Jel možemo da ih pomeramo? Ne možemo. Start, imamo ovdje igricu jednu, šta je ovo? Sufu se zove, Wikiplays. Nemamo instaliranih videa, znači. Reset, dobro. Ajde mi da vidimo šta je... Paint imamo, gledajte vi ovo, gledajte ovo. Skroz isto kao Paint, samo što imamo samo boje da crtamo. Dobro, to nam ne treba. Jel imamo desni klik? Nemamo. Šta je ovo? A ovo je kao internet, vidite. Jel možemo da ukucamo YouTube, da vidimo da li možemo da ukucamo youtube.com. Nema, error, error, kaže. Ništa se nije učitalo. Ali zato ovdje ima nešto. Aha, ovo je verovatno ovo igrici. Dobro, idemo da uključimo Jumping Julan EXE. Da vidimo šta je ovo. Da vidimo da li je zaista jezivo. Jumping Julan. Da, vidite ovo što je jeziv, ljudi moji. Dream Studio 1998. je napravljen. Gle bre, jel možete da ga vidite od mene? Ne možete, evo sada ću da se premestim. Evo ga ovdje. Dobro, jel igram na strelice? Have fun, kaže. Na strelice igram i kako skačem? Skačem na space. Nemam double jump, dobro. Moramo da stignemo izgleda do ove ovdje zastavice. I, jel će da se desi nešto jezivo? Pošto ova igrica ima EXE, vjerovatno će nešto jako jezivo da se desi. Šta, moramo ovako, ovako, možemo ovdje da idemo. O, ne možemo, samo smo umrli. Dobro, znači moramo da idemo tamo gdje je ta zastavica. To je to. Prošli smo drugi level, ljudi. Je moguće da smo prošli, nemoguće. Znam da je nemoguće. Ovo će bude teže, jer vidite kako su male platforme, brate. Kako je ovo teško, lele, mislim da nikad neću moći da prođem ovo. Dobro, sada će ovo stvarno da bude teško. Ajde, ajde, o! Eto mi kad se zezne, tako mi treba. Ajde sad iz početka. Baš na zadnju sam pao, uvek tako kad igram nešto i padnem na zadnju, ne znam zašto, zato što sam baks uzeto, zato. To je to, stigli smo. I? System error. Fatal ex... šta? Has occurred? Normalno je da... možemo da nastavimo normalno, dobro. Pritisnuo sam bilo koje dugme i sada se sistem ponovo... pokreće, ljudi. Inače, ovo je sigurno kao neki hakovani sistem, nešto tako, tako da... ne znam. Dobro, možemo opet login. Aha, vidite ovdje, piše 1996. 1998. Login, dobro, i... jer će nešto da se desi? Ne, ništa, sve je normalno. Sve je normalno, ali nam ne radi start. Ne radi nam start. Ne radi nam start. Šta je... puzzle, ništa nam ne radi. O! Gledaj ga! Ovaj je došao ovdje. Kako je došao ovdje? Julan EXE je došao na moj desktop. Pitao me da li postoji život nakon smrti, jel moguće bre ovo? Ajde da igramo igru. On mi je automatski ušao u igru. On mi je automatski ušao u igru, ljudi. Znači, moram opet play. I šta sad? Lele, gledajte, sad ima ove bodlje. Ove, ne znam, ne bodlje bre, nego lopte sa bodljama. Jel ste vidjeli? Evo su. Gle bre, što nam sad kao težava igru, a? Ajde baš da vidimo da li možemo da pobedimo.
Idemo na sljedeći level, kaže ovaj Julan. Uvijek onaj, kako se zove onaj... Oh, pogodi me lopta u glavu. Bonzi Bunny ili tako nešto, kao taj neki hack koji... Nadam se da vi niste imali nikad na kompjuteru. Dobro, ajmo sad opet ovo. Ovo je zadnji nivo, vjerovatno nakon... Ma ajde bre, moram da umrem, naravno. Idemo sad. Sad, dobro. Lele, jel moguće? Ah, ovo će bude teško izgleda. Mislim, za mene će bude teško. Za nekog drugog, vjerovatno ne. Dobro. Zašto sam sad skočio? Zašto sam sad skočio? To je to. Idemo ovdje, odmor. Opa! Ja, brate, ja ću da izgubim ovo. O, ja, jel moguće? Ne, ja nema šanse ovo da pređem, ljudi. Ovo će mi bude najteža igrica ikada u svome životu. Yes, yes, yes. Ajde, to je to, Lala, jel mogući, opet smo dobili system error. Ja ne mogu da vjerujem koliko mi je ovo trebalo, čitavih 5 minuta da prođem. Iako deluje kao da sam igrao sat vremena. 98xx. A, znači 98. godine, 1998. je napravljeno. Iako sam tek sad shvatio. Welcome www. Lala, lala, lala. Učitava se ponovo sistem, znači. Ništa ne mogu uđi. Kad pritisnem start, gledajte što mi izlazi, error message. Ne mogu ništa, ne mogu ni ovdje, ne mogu ništa da uđem. Ne mogu ni u što da uđem u stvari. Mogu da pomeram sada tek ove. Tek sad mogu da pomeram. Ovo ne mogu. Zašto moram tu da uđem? Da li da uđem u igru? Ne mogu ni u igru da uđem. Opa. Ovo je već jezi. Šta je bro, gledajte ovog Julana. Pitao me da li se pitaš zašto neko umire. Sad ga ništa ne razumijem, zato što je jako glasna ova muzika i... Gledajte ga! Šta? Idi bre! Kompjuter mi je uništen. Gledajte što se ovaj smiley face pomera. Jako interesantna igrica, moram da priznam. Ali nije toliko strašna kao što sam mislio da će bude. Ovo nije igrica, ovo je operativni sistem, pardon. Welcome, ponovo dobrodošao. Dobro, jel će sad nešto drugačije da bude? Sad mogu sve normalno. Sad mogu sve normalno, gledajte ovo. A šta ako nacrtam celu ovu? Neću da crtam sigurno celo, da popunim celo ovo, definitivno neću. Šta imamo mi ovdje? Ajde malo ove sajtove da pregledamo. Šta je ovo, lele, koliko teksta, ljudi, ne, hvala. Ja ne mogu to da čitam. Jel ima nešto ovdje? Ne? Ništa. Neka hvala onda. Ajde ovaj puzzle match. Šta? Šta ovdje treba? Sve da se pretvori u krug? Kako bre ovdje nema kruga, evo ga krug, i? Evo ga krug, šta treba bre ovdje? Shape patterns, ovako. Može sada treba ovdje trougao. Idi bre, šta je ovo? I meni telefon zazvonio. Ljudi, ovo je neki kod, QR kod, ajde da ga skeniramo sad odmah. Sada, odmah ćemo da ga skeniramo da vidimo gdje vodi. Nikad nemojte ove QR kodove sami da skenirate jer stvarno možete da dospete na razne kakve sajtove, uplete, hakovane, tako da... Ajde da vidimo gdje će ovo da nas odvede. Evo nas ljudi, vidite šta smo dobili. Ovakav video. Dobili smo jako jezivi video. Neću da vam pokažem ovaj QR kod jer verovatno trebate da pređete ovu igru da biste ga dobili, tako da neću da vam ga pokažem.
da bi poštovao kreatore igrice. Tako da neću da vam pokažem QR kod, bit će blurovan verovatno. Ali eto, dobili smo QR kod, sada šta bi trebali da uradimo, nemam pojma. Da igramo još ovog, apsolutno isto, idemo restart. Ne možemo restart, turn off. Restartovao sam. I jel će nešto se desi? Ako se ništa ne desi, znači to je to. Verovatno ima još dosta tajni u ovoj igrici, ali ja još uvek ne znam o tome. Login, ajde da se ulogujemo ponovo. I da vidimo šta ima. Da, to je to, apsolutno isto. Ništa ljudi, ovdje ću da završim video. Ako ste uživali, ako vam je ovaj video bio zanimljiv, ostavite like, ostavite subscribe. Također, kada izađu novi update za ovu igricu, ja ću još da je igram. Ako vi budete želeli. Tako da to je to ljudi. Hvala vam svima što ste pogledali video. Ostavite like, ostavite subscribe. I vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!